I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki, dakle ljudi moji, treća epizoda FIFA 21 karijere. Tako da ono, ajde SSC. Evo ga SSC. Ja ću ovo sebi da stišam do kraja. Kaj se Zlautern vs. Harterberg. Utakmica može da počne, dakle treće kolo. Okej. Klingsorge, Tirtići, naravno, Bakhart, Skraladitis, Skraladitis, druže, igrač prosto utakmice dao gol u 90. minutu, Klingsorge, kakav prodor, Klingsorge, Kaiserslautern ima sada šansu da povede, Kaiserslautern može da povede, ali može sutra malo da povede, Sikninger, samo do Čiftića. Čiftići. Baki. Bola. Sikninger. Winkler. Bakhart. Zoki. U solo prodoru je Zoki. Daj bre. Opet me neće gol. Jel realno, druž? Znači, nerealno. Jel stativa? Jeste. Nije, korner je odbranio, ovo je išlo u gol. A daj, da li je realno. Čiftići centrira. Lopta na Klingsorge, a bit će još jedan korner iz ugla. Za ekipu Kaiserslauterna. Lopta sada na Winklera. Winkler skače. Loptu će prihvatiti Bakhart, pošto je izbačena. Ovo je start za žuti karton. Ovo je sada, ljudi moji, start za žuti karton, da vidimo, hoće sudija dati žuti karton. Ne, oprostit ćemo ovaj put, pa da li je realno, brat? Nisam teo baš tako loše da centriram, teo sam više da ide unutra, ali bojao sam se zbog dubina lopte, da li će otići baš tako kako sam želeo, tako da to je to. Ljudi, lajkujte klip, subscribe-ujte se na kanal ako još niste, idemo na 1600 do kraja godine. Pun gaz u novoj godini onda i to je to. Onda idemo na 2000, na 3 ako Bog da. Potrudit ću se i ja da snimam bolji kontent i sve, tako da to je to. Bačman, Hloušek, Bakhart, lopta je kod Zokija, Baki. Ovo je morala da prođe lopta. Ovo je lopta morala da prođe, jednostavno, samo ne znam zašto nije prošla. Ala. Sturm. Evo ga, rep. Rep, brate, diši rep. Pa da su sad poveli, druže, ja mislim da bi se obesio. Ne volim kad povedu, druže, onda ne mogu da dam gol. Čiftići, Sikninger. Bakhart, Skraladitis. A brate, hoćeš li danas proći lepo u pizdu materinu? Daj! Family friendly, brate. Rage, brate, ovo je rage igri. Izađi. Bravo, malo. Bravo si ga, bravo, kad se zajebavaš, nek si ga primio. Bravo, majmune. Sad da izgubim ovdje, brate. Stisli su me, brate, i pošteno su dali gol, a sad ću ja da dam iz kontra odmah. Ejti iz prvog napada. Posle primljenog gola. Skraladitis. Skraladitis i dalje šutira! Druže, ovo je mogo biti gol. Dobar šut Skraladitisa ovdje. Čiftići centrira, lopta je na Zokiju. Da li će biti novi korner? Hoće. Izbacili su to igrači Harterberga. Bunchman. Daj autogol! Ala. Sad polako. Šad. Sikninger. O, prošao je ovdje Sikninger lepo. Skraladitis. Okrenuo ovdje Hela. A daj brate, nisam imao kome.
Ne bilo nekog sve mene u kaznenu, možda bi gol bio. Trči! Winkleru! Izađi, izađi, izađi. A izađi, druže! Druže, ovi se zajebavaju sam. 300% šanse u nepuni 10 minuta, ja gol nisam mogu da da. Sikniger. Oni znaju da rade pressing. Okej. Skraladitis. Skraladitis protiv Hila. Skraladitis. Ulazi u gol šancu. Zoki! Daj! Daj! Hvala, brat. Aaaa, ne verujem! Paš! Jebem ti dan da ti jebem i državu i sve ti jebem. Kako su mogli da daju gol? Izvinjavam se što postojem. Family friendly, ljudi moji. Hvala, brat. Al kad moram da izrađam nešto, onda moram samo k tebe, brat. Sam toliko nesposoban da dam gol. U tri lepe. Vidi. Evo, 2-0. Ema, ovo sam izgubio, brat. Ovo za malo, bravo, mali. Hvala ti što si promašio, sad ću ja da ti dam gol. Klošek. Skraladitis. Skraladitis. Pustio je sudio ovdje prednost. Imamo Skraladitis. Sikniger. Šutira, brani ovo. A daj. Out. Neće. Oće. Neće. Oće, neće. Jel oće ili neće, druže, biti out? Player for watch. Hartberg. Bravo, Gošo, ljubim te. U noge te tvoje. Ljubim te, brate. Zašto izidu? Nisam, jesam. Jesam, možda, ne. Mogu sad da gledam na to. Da li sam izašao, da li nisam. Pa izađite na njega, tako je. Plain Sorge. Kakva kontra sada, Kaiserslauterna. Zoki. Winkler je valjda tamo. Zoki 1-1! 61. minut, bre! Izjednačenje konačno! Iz kontre, ljudi moji! Ljubim te u noge, druže moj! 1-1, bre! 61. minut! Evo, dao gol i odmah izlazim! Bravo, bravo, mali! Aj sad, puri, brate, moramo da ga damo, druže, da vi nam ovu sa Kaiserslautern. Moramo, brate. Prvenac, ljudi moji, u dresu. Kaiserslauterna ili drugi god, ne sjećam se. Rieder, Sikniger, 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 vidimo, će li biti gola, puri, puri, preokret! Idemo, bre, za 3 minuta preokret. Uhuuu, kakav meč, ljudi moji, ja ne verujem. Ja, ljudi moji, ne verujem šta se ovdje sve izdešavalo. 2-1, uše puri u igru, postigao gol i sada je Hartberg na pomolu poraza. Preokret u 3 minuta. Skraladitis je izašao, ušao je Redondo. Što znači da ćemo biti sada ofanzivni. Nećemo se toliko braniti, jao šta greši igrači Hartberga. Kroz noge mu je dodao lepo, Klein Sorge. Da vidimo. Ala, brat, nisam mogu lepo. Lepše da centriram, sorry. Lema. Tadić. Lema. Bravo, Spahiću, ljubim te u noge. Baci ga Redondu. Bakhat. Pa daj žuti sudija, druže. Daj žuti sudija, daj žuti man. Tako je sudija, bravo. Aplauz. Idemo, bre. Za tri minuta je preokret. Rep je dobio žuti karton. Nakon starta puri do Klein Sorge. Klein Sorge. Klein Sorge.
Njegov centar šut. Loš je. Kainz. Raković. Ajde, brate moj. A, marš. Raković. Kainz opet. Tadić. Nimaga. Raković. Tako je, brate moj. Bravo. Spalu napad. Šta je, šta se buniš onma? Hloušek izlazi iz igre. Dajmo ko će ući. Heršer je ušao. Kiršer. Redondo. A, dobra. Foul. Normalno. Ne znam šta im je sada pravi toliko foul, dobra. Izašao je Tadić, ušao je Čabi u Hartbergu, tako da to je to. Bit će out, pošteno. Ajde izmene, druže. Winkler je izašao, ušao je Hindtout. Ok, Kleinsorge. Sad ne mogu nikom da dodam. Sad jedino da ih ovako okružim. I da uradim jedan solo prodor, brate! Kakav šut. Kleinsorge, druže, ubija. Lopta na Ridera. Njo, da malo da bude 3-1. Bravo, Rider. Bravo, Vin, Rider. Bravo. Baki, za 3 minuta. Preokret. Bravo, Bančmane. Sikniger. Rider. Puri. Okrenuo je dvojcu, Puri! Pobjeda! 93. minut je osigurana! Puri drugim golom u utakmici završava priču za Hartberg u ovoj utakmici. Da, da, ljudi moji. 3-1, 93. minut, kao u prošloj utakmici što je bilo u 92. minutu. 2-0, sada je 3-1. Tako da preokret bukvalno za 3 minuta. Tako da to je, ljudi, to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, razvalite dole like. Subscribeujte se opet na kanal. Šerujte klip da što više ljudi vidi, jel? Tako da to je to. Hvala vam što me gledate. A mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu. Do tada veliki, veliki pozdravko.